Thank you. First of all, hi to everybody. This is a 30th Olympiad for Serbian National Olympic Committee. 115 athletes participate in 15 sports. It's a big delegation. I hope, first of all, we're going to have fun here, and I hope our athletes reach their dreams of working hard the last 4 years to make the best results. Pa ja koliko ću govoriti o sebi, toliko ću reći nešto i o streljačkom timu Srbije. Da, ovo je moj 7. put na olimpijskim igrama i kao što ste već čuli imam 5 olimpijskih medalja. Na prošlim olimpijskim igrama nisam uspela da dođem do medalje, ali sam bila 6. u finalu. Nadam se da ću ovaj put imati više sreće. Što se tiče streljačkog tima Srbije, on broji 8 strelaca i nastupat ćemo u 15 disciplina i mislim da smo jedan od najjačih timova koje reprezentuje Srbiju i nadam se medaljama. Sad koliko vidjet ćemo. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da učestvujem na još jednim olimpijskim igrama i naravno da predstavljam svoju zemlju Srbiju po drugi put na najprestižnijem i na najznačajnijem sportskom događaju u istoriji sporta. Svim sportistima koji dolaze iz Srbije i koji predstavljaju našu zemlju na olimpijskim igrama je u glavi samo jedan zadatak, jedan cilj, a to je da donesemo što više medalja našoj zemlji. Svi igramo pod istom zastavom. Naravno da će nam biti zadovoljstvo veliko da bodrimo jedni druge i da na krilima te podrške pokušamo da obradujemo naciju što je više moguće. Takmičit ćemo se u 3 različite discipline, u singlovima, u dublovima i u mix dublovima i iskreno se nadam da možemo da donesemo što više odličja. Velika čast danas sedeti sa ovakvim sportskim imenima pored mene, biti deo svega ovoga i biti jedan od predstavnika delegacije Srbije na olimpijskim igrama u Londonu. Iskreno smatram da će svaki pojedinac koji učestvuje na olimpijadi ispuniti svoj san, pružiti svoj maksimum, odigrati ili dati ono što je potrebno od njega i obradovati naciju na način na koji mi to najbolje znamo. Želim da vam kažem da sigurno je za vaterpolo ovo jedinstvena prilika da u ovakvom sastavu pokušamo da pružimo svoj maksimum i možda da dođemo do samog finala. Ali prvenstveno ne bih hteo da pravim jedan takav pritisak i hteo bih da poželim sreću i Jasni Novaku i Miloradu u daljem toku ili na samom takmičenju, kako njima, tako i svakom pojedincu koji se nalazi u olimpijskom selu i van njega. Izuzetna je čast, mislim, očigledno da svaki sportista vredno i marljivo radi u svojoj karijeri da bi došao u poziciju da jednog dana učestvuje na olimpijskim igrama i samo učestvovanje na ovako bitnom događaju je već veliki uspeh. Naravno da svi želimo da donesemo što više medalja Srbiji i to je glavni zadatak. Što se same ceremonije otvaranja tiče i nošenja zastave, to će biti izuzetno iskustvo koje ću pamtiti do veka i naravno pokušavat ću da uživam u svakom trenutku. Gubitak? Pa jeste gubitak, mislim, on je ipak veliki teniski i sportski šampion, jedan od najpoznatijih sportista u ovom trenutku, ali ima toliko drugih tenisera koji će sigurno se postarati da nadoknade njegovo nedostajanje njegovo. Kao prvo, kvalifikacije moram da shvatim kao priliku da se pripremim za polufinale, pa onda iz polufinala za finale. Svaku priliku moram da iskoristim bukvalno kao šansu da nešto naučim i da se štedim što više kako bi prošao do polufinala pa posle do finale. Ne bih voleo da ponovim onu istu strategiju kao što sam imao ranije u Pekingu, da iz kvalifikacije oplivam najbolje vreme, pa tako i ponovim u polufinalu i da se nadam da će nešto malo bolje plivati u finalu. Kakve su očekivanja? I sam ne znam jer opet moram da ponovim da imam nevjerovatnu sreću što sam uopšte došao i što uopšte učestvujem na olimpijskim igrama.
ljudi, niti moji prijatelji, ni doktori nisu očekivali da ću postići ovaj uspeh i da ću se vratiti u formi. Šta će biti od mene i Phelpsa, da li možda sad da očekujemo sličnu trku? Ja se iskreno nadam i volio bih to najviše na svetu. Ali opet, malo se stariji, neke stvari su se promenili, više nisam onaj isti plivač koji sam nekada bio. Tamo gde sam izgubio sam nadoknadio na drugim mestima i nadam se da će biti dovoljno za medalju. Biti uspešniji od 3. mesta, znači igrati finale olimpijade, svi znamo koju težinu, koje opterećenje, koju važnost nosi. Imao sam prilike da igramo u Atini finale i voleo bi da ova generacija makar doživi to da odigra, da li na ovom ili nekih narednih olimpijskih igara, da odigra to finale. I mislim da zaslužujemo po svim rezultatima koje smo postigli u prethodnom periodu da sebe prvenstveno onda i sve druge nagradimo jednim takvim finalom, a finalu je suludo pričati jer finale je tek za 15 dana i htio bih reći da ne smemo da gledamo toliko daleko, već treba stvarno da se okrenemo prvoj utakmici pa onda drugoj, svakim danom ići korak, praviti taj korak i onda se nadati čudu. Ne. Verujemo u vas. Pa ne bih htio da ureknem, ali za sad je stvarno sve, što se tiče zdravstvenog biltena, sve je super. I nadam se da ću tako ostati do kraja takmičenja, jer prethodna takmičenja i prethodne olimpijske igre imali smo dosta problema sa timom, baš zbog povreda i bili smo, morali smo da u zadnjim trenucima da menjamo ekipu, a voleo bi da ova 13 igrača koji krenu u nedelju i da završe samo takmičenje. Što se tiče samog objekta, jako je teško doneti sud u ovom trenutku, jer jedno je biti na praznom bazenu, a drugo je biti da li pred punim ili polupunim tribinama i doživiti atmosferu utakmice koja nosi. Mislim da je ovo prvi put da će vaterpolo se igrati na ovakvom jednom objektu, pogotovo što su tribine jako visoke, hladan je vazduh i sve je napravljeno montažno. Na svim ovim bazenima na kojima smo do sada igrali, nijedan nije bio tog tipa montažan i iskreno vam kažem, ne znam, priča se i polemiše se o dubini samog bazena, jer je 1,90 m, što je malo ispod kriterijuma samih olimpijskih bazena do sada i igara koje smo odigrali, ali opet kako je nama, tako drugima i stvarno mislim da je vreme da ova generacija dokaže svoj kvalitet na ovim igrama. Pa, iskren da budem, nisam idao žreb dalje od prvog kola, jer to je neki način razmišljanja i pristup svakom turniru, ali hvala što ste mi tako obavestili, nije baš dobra vest. Ali u principu zaista na te stvari ne mogu da utičem. Žreb je nešto što je izbor sreće i nije u mojim rukama. Ja ću se potruditi da se fokusiram na svoju formu, da podignem intenzitet igre iz meča u meč. Ja se nadam da ću nastupati kao što sam nastupao na travi prošle godine i u nekoliko mečeva i ove godine, tako da mislim da imam dobre šanse. Naravno, ima mnogo igrača koji kandiduju za osvajanje medalje i sama činjenica da će predstavljati svoju zemlju će ih motivisati još više. Ja se nadam da mogu, mislim, ja ću svakako ići na to i dati svoj maksimum. Imala sam dosta dobre rezultate ove godine i medalju na svetskim kupovima, tako da, međutim, konkurencija kao na svakim olimpijskim igrama je veoma jaka, svi dolaze jako dobro pripremljeni. Što se tiče streljaštva, to je jedan ovako od nezgodnih sportova gde stvarno veoma mala razlika može da utiče da li će neko uzeti medalju ili ne. Ne znači da neko nije dobar taj dan i da ne zaslužuje tu medalju, ali ima ih samo 3, tako da nadam se da će strelci, kompletna ekipa imati i tu sportsku sreću da za 0-1 ne budemo četvrti, nego da neko uzme medalju. Lepo je što smo svi zajedno i sve je podređeno jednom cilju, to je da pokušamo da napravimo uspeh i da dođemo do nekih od medalja.
od treninga do priprema pa i odmora sve je podređeno tome, tako da smo jako fokusirani i to je jedan od razloga zašto smo izabrali opciju da odsedamo u kući jer je praktičnije i mnogo bliže da dolazimo na treninge i da budemo odmorniji za svoje mečeve, tako da eto, to je to.